Publika je nešto duže od sat vremena uživala u nezaboravnim hitovima jedne od najpopularnijih dance muzičkih grupa sa kraja 20. veka, Dr. Iggy. Društvo Dr. Iggy upravila je pevačica Tanja Banđur, koja je oduševila prisutne svojim vokalnim sposobnostima. Već na prve taktove dobro poznatih hitova Oči boje duge, Noćas kiša pada, Samo ti i bit ću tu, Kada dođe kraj, publika se vratila dve decenije unazad, pokazavši da su popularne dance pesme 90-ih ostale dobro urezane u sećanje mnogobrojnih posetilaca koncerta. Tog vremena prisjeća se i Dr. Iggy, poredeći ga sa današnjim. Ja bih pomenuo samo da danas nijedan pevač nema euforiju. Ti znaš, i vaši gledalci znaju šta je euforija. To je kad ne smete iz kuće da izađete od popularnosti. Ja sam živao takav život, meni se to bukvalno dešavalo. 50 do 100 devojaka je čekalo ispred moje kuće, ja sam morao da preskačem ogradu, izlazim na zadnju kapiju tamo da me mama i tata kriju tada u to vreme. Zato što je to bila jedna neopisiva popularnost i ja ne mogu da vam objasnim i da opišem. Ljudima kad pričam, oni smeju, ne veruju mi, ali to je zaista bilo tako. Ja ću vam, mogu da vam dovedem ljude, moje drugove iz tog doba, iz tog perioda, da vam dokažu da je to zaista bilo tako i da sam se ja baš mučio da ih izbegnem, da se sklonim malo, dok to nije malo splasnulo, naravno, tek posle trećeg albuma 98. godine. Da li je možda u pripremi neki novi album? Pa nije, ni single, ni album. Za sada nećemo snimati ništa novo, zato što je to jako teško izgurati, izreklamirati i danas vam radio stanice i televizije, nažalost, traže novac, emitovanje spotova, što u moje vreme nije bilo, a meni je, ja sam ipak neka legenda, bar me tako ljudi doživljavaju i zovu, i mislim da je sramota da meni bilo ko traži novac i pare za takve stvari. A pevamo i po klubovima, putujemo mnogo, bili smo pre godinu i po dana u Australiji, imali smo četvrtu australijsku turneju, tamo nas jako vole naši ljudi, obično su to oni stariji malo, tako da oni znaju vrlo dobro ko je Dr. Iggy. Dr. Iggy je postavio temelje dance muzike i po mnogima je osnivač ovog muzičkog pravca. Pitali smo da li su njegova doslednost i posvećenost dance ritmu ili ostvareni megahitovi glavni razlozi za veliku popularnost koju bend i danas uživa. Pa svemu pomalo, naravno da su megahitovi broj jedan, ali mi smo ipak normalni ljudi, kulturni, lepo vaspitani, nikad nismo odbili fotografiju sa našim fanovima, kao što ste vidjeli malo pre. Ja znam gomilu mojih kolega koji to naplaćaju, mi nikad nismo uzeli dinar ni od koga za to, zato što ja smatram da je to deo posla i da je to tako normalno. A ima i ono što vi kažete, ostali smo dosledni svom pravcu, nikad nismo otišli u neke druge pravce, pogotovo ne u narodnu muziku. Imao sam mnogo ponuda, imao bi više, mnogo više para, živeo bi mnogo bolje nego danas da sam otišao u te vode, ali ja to nisam hteo. Eto, ostao sam dosledan sebi i onome što sam uvek radio i što sam uvek voleo i što volim i dan-danas da slušam. Ja slušam i privatno dance muziku 90. godina, više stranu nego domaću. Tako da, eto, mislim da su to rezultati svega ovoga, zašto mi večeras otim. Iako sada ja ti više nisam drag, ako zatreba ti nešto, uvek biću tu, a sada pošto želiš, ne sleći uzmeći. Malo je poznato da je vlasnik hita Oči boje duge profesor fizičkog vaspitanja koji je danas posvećen sportu i aktivnostima za očuvanje zdravlja. Ambasador je projekta Aktivnija Srbija koji ima za cilj podizanje svesti građana Srbije o značaju fizičke aktivnosti. Upravo i sam Dr. Iggy odlazi na masovne javne treninge, a jedan od njih je pre koncerta održan na Kraljevom trgu.